Predstavnici lokalne samouprave grada Sremska Mitrovica nastavljaju sa posetom vakcinisanih Mitrovčana, pa je tako 15.000 vakcinisanu sugrađanku Natašu Kesić obišao zamenik gradonačelnice Petar Samardžić. Nataša je vakcinisana kineskom vakcinom, osjeća se dobro i svojim sugrađanima poručuje da brinu o svom zdravlju i pridržavaju se protiv epidemijskih mera. Prezadovoljna sam, nisam imala apsolutno nikakve reakcije. Zahvaljujem se našem gradu što je savršeno organizovao vakcinaciju, što je zapravo svima dostupna i zahvalna sam jako na brzini, na organizaciji, na svemu. Zahvaljujem se vašoj poseti, zahvaljujem se poklonu koji sam dobila. Nataša je na poklon dobila beskontaktni toplomer, aparat za merenje pritiska, suplemente za jačanje imuniteta kao i vaučer za laboratorijske analize. Masovna imunizacija inače podrazumeva veći obuhvat vakcinisanja populacije, ali to nije presudan faktor. Bitno je veći procenat populacije vakcinisati u što kraćem periodu, jer što je veći protok vremena, veći su i šanse da se virus izmeni i teže ga je naravno kontrolisati. Tako da bih evo iskoristio priliku još jednom da pozovem sve naše sugrađane da se što pre vakcinišu, da iskoriste ove mogućnosti i prednosti masovne imunizacije, da sada im je to omogućeno da obave bez prethodnih prijava na portalu e-uprave, bez prethodnog zakazivanja, dovoljno da ponesu samo svoju ličnu kartu i da se vakcinišu ili u gradu u hali Pinki ili u svojim seoskim zdravstvenim ambulantama. Do sada je u Sremskoj Mitrovici vakcinisano blizu 20.000 osoba. Masovna imunizacija nastavlja se i narednih dana na vakcionim punktovima u gradu i selima.